više klime. Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati tipovi ljudi kad im... Kako sam nela, pogubala sam se. Tipovi ljudi kad za njihovu prijateljicu ostavi dečko. Tako je, bravo. Pa krenimo na video. Prvi tip je ona koja se smije. Šta je bilo? Kako jadno! Znaš kako mi je žao? Žao mi! Žao mi! Znaš kako mi je žao? Bolje rečeno, ovaj tip sam ja, zato što se ja smijem drugima kad mi se ovo dogodi za prave. Sljedeći tip je onaj koji plaće sa njom. Patricija. Što je bilo? Joj, jadna ti. Dušo moja, dečki si sranje. Konjina jedne. Nema više nikad pričati za njih. Okej. Sljedeći tip je ona koja ide prebit dečka. Nela. Jesi li ti to, mladiću? Ja sam odlučio za dečka, bok tako je da vidi kakav peni. Što si ti to napravio, moj prijateljici? Jesi li ti to Peder si. njoj slomio srce? Ti ja slomim. A te boli dosta. Jebote. Ne vraćaj se više, moj prijateljici! O, tak i mene boli. Detinski ti peni boli. O, jebote. Ne, nisi ni pipno više! Bole me ruke, boli me počli. Nela, ja ću... Tip je ona kojeg nije briga. Ne mogu, ja zastavljam me dečko. Tako mi je žao. Klinac ti žao. Evo kreni. Bibo, bi. Što? Ja sam na Instagramu. Trenutno. Aha. Odmakni se, nije me briga za tvoje probleme. Vidi stream uživo. Gledaj za ovaj peni, baš ću tu uzimam. Joj, Penny, jesi li dobro? Penny, žao mi je. Nemoj da ti slomi srce. O ne. Slomit će mu srce, slomit će srce. Tako je. Spusti ga. Ne. Joj, jesi li dobro, Penny? Ne diraj ga. Tako mi je žao ovog Pennyja. Vraćaj ga, vamo! Da bar pala. Hello darkness, my old friend. Ona koji to svima... Ona koja svima razglašava to. Iako... Okej, ostavimo dečko. A please nema nikom reći, ne ispadam jadna. Okej, neću nikom reći. Hvala, baš. Obećajem. U redu. Ja sam se nastavljena da mi se sjedi. 5 minutes later. Jesi znala da je on u Nelu ostavio dečko? Oh my god, to ću staviti na Instagram. Ne mogu vjerovati da je ostavio dečko. Stavit ću na Instagram. Đure je. Svi vide. Mislim se kad je ostavio? Mislim da prije par minuta, ali odmah sam ti morala reći. Ovoga šta? Se snajemo za... Antonija, znaš da je on u Nelu ostavio dečko prije 10 minuta? Ti mene zezaš. Ne. O Bože. Svima ćemo to morati razglasiti. Samo daj. No, nemoj da on dođe do njega. Jesi ti već to objavila na Instagramu? A Viktorija je. Stvarno? Nadam se da neće vidjeti, ma ona nije u modi, vjeruj mi. Baš mi je drago.
Da? Zašto nisi napišao da se dečko? Na Instagramu. Mojim. Zašto je Viktorija to objavila? Viktorija, pa I ja ne I poznam. Antonija. Ne poznam ni nju, ko je to? Antonija Pipić, ne znam. Ne znam ja ko je. Ona. Ono piše na Instagramu u opisu da ste najbolje prijateljice i Viktorija i Antonija. Antonija Pipić, a ne znam ti. A znam jednu kokainče. Ne znam, Antoniju Pipić. Dobro, ja znam aktivno se soči, ajde bježi, Sotono Ne je. znam Antoniju Pipić. Sotono, bježi, Ali nisam nikom rekla. gasila svjetlo. Sotono ko gasila svjetlo. Ali ja to nisam nikom rekla, ozbiljno. Pipička mi je nisam. Gdje bježi na? Nisam to nikom rekla. Bježi, Pipičko. Slavi bi zato što joj ostaje dečko i onda uzme njenog dečka. Ostavio te dečko. Joj, tako mi je žao. Tako mi te žao. Mislim da te ne vidim, Bog te mi nisi. Je jadno. Joj, napokon je ovu jadnicu ostavio. Lijepi Luka. Sada će biti i samo moj. Baš Luka, našla ime najružnije što postoji inače. Dakle... Sad ću ga pitati za vezu. Na mami ću ga i ukrašću je. Yes, what the fuck. Jedno sam čekala ovaj dan. Hej Luka, čula sam da ste ti i ona tamo prekinuli. Da, Bog te kuku jadno je bu. Joj, znam da je jadna, no... Ja sam tako privlačna. Voliš li me? Normalno da te volim. Ti si... Volim, ti tiš moj Luka. Zato što... Prosto je Pričao sam s njom, zato što sam tebe Pričao zavolila. mi što mene. Ja, Luka! Ja fino. Dakle, ja i ti ćemo hodati zajedno? Naravno. U pomoć. Držimo se za ruke. What the fuck? Koje nema. Ona koja je sretna zato što nije jedina bez dečka. Najveća. I plaći onako, plaći. Snimaš. Patricija. Žao mi je. Stvarno mi je žao. Yes, napokon nisam jedina jadnica bez dečka. Sljedeća ona koja ju govori da je glupa zato što je ostala i bez tog dečka. Stavite peđu. Jo, pa kako si mogla ostaviti Andru? On je mene ostavio. Ne mogu vjerovati On je da si mene tako glupa da te On je Andro mene više ne ostavio. voli. Pa Andro je najljepši dječak i ti njega uspiješ izgubiti. Pa stvarno, kako cura može biti tako maloumna da ode od takvog dobrog dečka? Ne mogu vjerovati. Stvarno, pokopaj se u jastuku, molim te. Zakopaj se u krevet, ovo je nevjerujem, ovo moraš brećima. I ljudi, to je bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se video svidio. Ako je, molim vas ostavite like I subscribe. i... A na moj kanal. I na moj. I na Crazy Bananu i na Aje Zabavat. Ne Šta to već treba. bilo. That's I molim vas pomozite mi da dođem do tih 700. Ćao. Nemoj da